Gde i kako se prelazi ulica, šta je dozvoljeno, a šta nije dozvoljeno deci kao učesnicima u saobraćaju? Odgovore na ova pitanja dobili su učenici nižih razreda osnovne škole Jefimija na predavanju koje nosi naziv Bezbedni koraci u saobraćaju. Reč je o projektu koji finansira gradska opština Obrenovac. Nastavljamo sa projektima Komisije za bezbednost u saobraćaju koji su namenjeni svim građanima Obrenovca. Ovoga puta smo sa našim najmlađima. Po konkursu koji je raspisala gradska opština Obrenovac stigle su prijave, odabrali smo one projekte za koje smo smatrali da su najbolji. Jedan od tih projekata se upravo realizuje u školi Jefimija. Moram da navedem da će ovim projektom iz oblasti bezbednosti u saobraćaju biti obuhvaćene sve osnovne škole na teritoriji naše gradske opštine, a ono što je posebno važno jeste da smo ove projekte, odnosno realizaciju ovih projekata, usmerili na naše najmlađe uzrasta između prvog i četvrtog razreda. To splada sve u nešto što bih ja nazvao slagalicu svega onoga što smo pripremili za ovu godinu. Na predavanju je istaknuto da su deca žrtve u svakoj trećoj saobraćajnoj nesreći i najčešće stradaju kao pešaci, uglavnom prilikom prelaska ulice van pešačkog prelaza. Iako su ovakvi projekti u mnogome smanjili broj saobraćajnih nezgoda u kojima su učesnici deca. Moram da navedem da imamo značajno smanjenje broja stradalih u saobraćajnih nezgodama, značajno smanjenje broja saobraćajnih nezgoda uopšte, i to sve nama daje znak da sve ovo što u stvari mi radimo i činimo za naše sugrađane ostavlja nekog traga, dakle da zaista moramo da pohvalimo i vozače i pešake i sve učesnike u saobraćaju da su počeli da obraćaju pažnju i na saobraćajne znakove i na celu situaciju, tako da zaista možemo da kažemo da smo sa tom situacijom na teritoriji naše opštine izuzetno zadovoljni. Nadamo se da će tako ostati u budućnosti. Predavanje Bezbedni koraci u saobraćaju biće organizovano u svim osnovnim školama u Obrenovcu, a deca će nakon položenog testa dobiti diplomu kojom se potvrđuje da su upoznati sa osnovnim pravilima bezbednog ponašanja u saobraćaju.